Danas je počela božićna škola kod nas, je ritmička gimnastika u pitanju u Sokolani od 11 do 12 i ovde je prilika znači da deca se upoznaju sa osnovnim elementima ritmičke gimnastike. Inače, ritmička gimnastika je spoj baleta, plesa i gimnastike i one tu imaju priliku da nauče osnovne elemente, pre svega iz gimnastike, kao što su kolut napred, kolut nazad, most, zvezde. Upoznaće se sa nekim rekvizitima koje čine, iz kojeg se sastoji ritmička gimnastika, to je lopta, obruč, vijača, čunjevi, trake. Za ovo kratko vreme, znači, akcenat je na zabavi, na druženju i na upoznavanjem i socijalizaciji dece, znači što ovde je bitno, da se deca druže, lepo zabavljaju uz znači, školicu naše ritmičke gimnastike. Ono što je interesantno, imate puno polaznika, pretpostavljam da ih je 20-ak sada. Jeste, 20-ak deteta je danas prvog dana. Nadamo se da će broj da se poveća. Ovo su sve početnici, znači ovde nemamo znači, naše devojčice koje tako treniraju u klubu. Nadamo se da ostane ovaj broj i možda i da se poveća, tako da ako bude sve kako treba i da budu zdrave, pre svega pošto je sad i virus i tako da nadamo se da bude ovako brojčano stanje zadovoljavajuće. Ovo je, da kažemo, ženski sport, ipak je ovo nešto što privlači uglavnom devojčice. Da li one imaju mogućnost i koji broj po tradiciji negde ostane kod vas u klubu i posle božićne škole? U suštini, devojčice koje se upišu, u suštini i ostanu. Možda ako budu na božićnoj školi 30-ak, znači bar pola uvek ostanu, znači tako, možda i ceo. Znači broj, jer po tradiciji svake godine, znači one, zato što je ženski sport, znači pronađu sebe, pre svega to je za male devojčice, znači da steknu, da zavole sport, da steknu osnovne navike, što se tiče pravilnog držanja tela, znači da se motorički pravilno razvijaju, da se zabavljaju, znači uz muziku i ples, znači tu je elegancija pokreta, gracioznost, fleksibilnost, znači njima je to lepo, interesantno, zabavno, tako da nadam se da će i ove godine biti tako.